Haljinicu boje lila ti si dušo oblačila kad si došla da mi Ovo je Lila, najlepši restoran u Moskvi, restoran omiljene mi devojke. Isto u Moskvi. Karpaćo od odležale govedine. Meso ima pravilnu teksturu ili ti nije potreban nož, a ni zubi koliko je mekano. Ima ukus sveže pršute kako i treba kad odleži. Posut je uljem od tartufa, orahom, vlašcem, parmezanom i limunom. Svaki od ukusa je prepoznatljiv, ali istovremeno suptilan. 17 od 10. Pizza s tartufima. Kogod se setio da spoji buratu i tartufe treba da dobije Nobela. Ova pizza je dokaz da kvalitetne sastojke ne treba komplikovati. Testo je tanko, nije žilavo i ne pada ko kamen na želudac. 11 od 10. Cacio e pepe. Jedno od retkih jela kod kojih se radujem da čujem da je napravljeno od samo 3 sastojka. Uvek se na ovako jednostavnim jelima poznaju junaci, a ovde sigurno radi Marko Kraljević. 10 od 10. Rižoto sa šafranom i konfijem od govedine. Celo jelo je mračno, svi elementi pridodaju umami, ukusu i masnoći i međusobno se guše. Takođe, rižoto je malo razvodnjen sosom od govedine, a i falilo mi je kiseline da osveži celu ovu kompoziciju. Ali, oba elementa i rižoto i govedina sami za sebe su vrhunski spremljeni. 8,5 od 10. Grilovano povrće, nikakva nauka, uzeli smo ga zbog balansa sa ugljenim hidratima, ali je bilo neslavno. 8 od 10. Tiramisu. Imao je u sebi lešnik i slanu karamelu, ali su piškote toliko premočili mlekom da su imali teksturu koha. Kao koh najbolji ikad, ali kao tiramisu 4 od 10. I pili smo ove neke sokove koje bismo opet pili.